64-godišnja ZD iz Zemuna uhapšena je zbog sumnje da je lažno predstavljajući se i obećavajući da će izlečiti brojne bolesti od tri osobe uzela oko 400.000 evra. Kolika kazna očekuje osobu koja prodaje uslugu skidanja magije? Da li su kazne veće ako obećava i lečenje, pa time nekome ugrožava zdravlje? Zašto na izgled klasični prevaranti godinama opstaju zarađujući pritom ogroman novac? Naši gosti na ovu temu su advokat Veljko Delibašić i etnolog Jasna Jojić. Dobro jutro i dobrodošli u naš program. Pa, Jasna, hajde krenut ću od vas. Ko su korisnici ovih usluga i da li su, mi nekako skloni smo da verujemo da su to ljudi koji su lakoverni, međutim, da li je uvek tako? Pa ne bih rekla da su lakoverni, to su, po mom mišljenju, baš očajni ljudi. Mislim, ljudi su radoznali, imaju problem sa kojim ne mogu da se suoče, imaju problem koji niko ne može da im reši iz okoline, ne mogu doktori, ne mogu psiholozi ili gde god oni traže rešenje. I onda se naviknu da možda nađu neko rešenje kod ljudi koji imaju neke te prekognitivne mogućnosti i saznanja i negde isteknu možda poverenje neko u njih. Ali kad se radi o ovakvim slučajevima, i ta kategorija ljudi, oni odu, kupe kafu, odnesu par hiljada dinara nekome koji im uliva nadu tim nekim gledanjem u karte ili bilo kakvim bajanjima i ostalim, i možda im nešto čak i doprinese nekom boljitku. Međutim, kad su u pitanju ovakve situacije gde ljudi daju stotine, ovde se radi o ipak par slučajeva, a o zaradi koja je ogromna, pretpostavljam da se radi zaista o očajnim ljudima koji su imali ogromne probleme, možda su to bolesti kojima stručna pomoć nije mogla pomogne medicinska. Tako da računam da uvek moramo da imamo razumevanja prema tim ljudima. Ajde onda da okrenemo pitanje. Ko su ljudi koji su u stanju da uzmu toliki novac bolesnom čoveku, a da znaju da ne mogu da mu pomogu? E pa to jeste pravo pitanje. Pretpostavljam da obzirom da mi, i pored toga što imamo uređenu zakonsku regulativu, gde ljudi koji se bave bilo tim kojim alternativnim područjima mogu da otvore neku agenciju, mogu da istaknu svoje cenovnike i kad istaknu svoje cene, imaju pravo, naravno, plate porez, imaju pravo da naplate svoju uslugu koliko god ona misli da vredi. Ali kad imamo ovakve situacije, kakva je ova i kakva je bila nedavno isto u Aleksincu ili već bilo je nekoliko krivičnih prijava u poslednjih mesec dana, onda ipak mislim se radi zaista o prevarantima kojim nikako drugačije nego treba da se bavi pravosuđe. Evo, upravo kad smo kod pravosuđa, gospodine Delibašiću, kako se dokazuju ove vrste prevare? Evo, a plus ovde imamo situaciju kako mediji prenose da je davala oglase i na televiziji, da se predstavljala kao baba Persida ili vidovita Radenka, navodila da leči brojne bolesti, da skida crnu magiju, kako je navodila. Kako se dokazuju ove vrste prevare i koja je kazna? I mogu li ovako da se reklamiraju? Ovo je školski primer krivičnog dela prevare i kao i sva druga krivična dela, najveći problem je da se dobije to početno saznanje da je izvršeno krivično delo. Nakon dobijanja početne informacije da je delo uopšte izvršeno, pravosudni organi, odnosno policija, tužilaštvo i kasnije sud, relativno lako dolaze do dokaznog materijala i to se na kraju završava osuđujućim presudama. Problem kod krivičnog dela prevare je taj što ljudi vrlo, vrlo retko prijavljuju to krivično delo, jer ih je nekako sramota. U nekom trenutku kada ukapiraju da su prevareni, oni se osjećaju ispali smo glupi i kako sada to nekome da saopštimo da smo bili mnogo glupi i dali mnogo para ili malo para, sasvim svejedno. I to je razlog zbog čega ljudi obično ne prijavljuju. Bez prijave, bez te početne informacije i policija i tužilaštvo su prosto nemoćni da se bore protiv takve pojave. Onog momenta kad dobiju informaciju, dokazivanje je relativno lako. Na koji način? Pa evo, vi ste sami rekli da se reklamiraju, dakle, može da se krene odatle ko je dao oglas, za šta je dao oglas, ko se na taj oglas javljao, uporediti se listing telefonskih poziva, ko je koga zvao, čemu su pričali i u krajnjoj liniji imate iskaz oštećenih, a verovatno i svedoka koji će potvrditi ceo taj događaj. Po pravilu, nijedan prevarant svoju radnju ne uradi u odnosu na jednog oštećenog. Njima se to dopadne i onda oni varaju sve dok ne budu jednog dana uhapšeni.
Tako da mi u takvim slučajima po pravilu imamo više oštećenih i samim tim i više svedoka. Što olakšava posao. Naravno. Jer ako vi imate pet oštećenih koji prijavljaju identičnu priču, a međusobno ni na koji način nisu povezani, to ukazuje da je taj neko zaista izvršio takvu krivičnu delu. I koje su kazne zaprećene? Za osnovni oblik krivičnog dela je zaprećena kazna zatvora od 6 meseci do 5 godina. Onda imamo teži i najteži oblik. Teži je ako je ta imovinska korist preko 450.000 dinara, u tom slučaju od 1 do 8 godina, a ako prelazi 1.500.000 dinara, onda je od 2 do 10 godina. Da, ovo je jedan od tih slučajeva. Ovo je najteži oblik, tako da je tu zaprećena kazna zatvora od 2 do 10 godina, ali imajte u vidu, sad ja ne znam detalje, ali se spominje da je to urađeno u Republici Srpskoj. Ako su sve radnje urađene na teritoriji Republike Srpske i ako se tamo bude procesuiralo, onda će se suditi po zakonu Republike Srpske. Tu je nešto blaža kazna za osnovni i teži oblik, ali identična kazna za ovaj najteži oblik, dakle od 2 do 10 godina. Maločas je Jasna pominjala to da oni mogu na neki način da regulišu svoje poslovanje, ljudi koji se bave magijom. Pazite, treba napraviti razliku između onih koji se bave nekom poštenom delatnošću koja je društveno prihvatljiva od prevaranata. Ako je reč o prevarantu, on ne može ni na koji način da reguliše svoje poslovanje, odnosno to što bi on pokušao da prikaže to... Može li vidovnjak da se registruje negde? Pa naravno da ne može. To bi dakle bio, ako bi se kroz neku formu registra, to bi samo bio paravan za vršenje prevare. A nikako ne može biti legalan posao ili društveno prihvatljivo zanimljivo. Da li i tada mogu da odgovaraju? Apsolutno. Gospođo Jasna, vi ste se veoma bavili ovom temom, načinima kako se manipuliše ljudima. Kažite nam šta sve nude ljudi koji, da kažem, izvršavaju ovo krivično delo. Šta sve nude osim eto skidanja crne magije, možda toga da izleče ljudi i slično? Pa da, ja moram malo da preformulišem to pitanje zato što, ne računajući sada ove prevarante, znači moramo napravimo neku razliku između ljudi koji se osjećaju vidovitim, koji imaju neku moć da pomognu, ne znam, baka koje nameštaju kosti, koje podižu želudac, svi znaju koliko su puta koristili takve usluge i koje u principu se i ne reklamiraju, nego se do njih dolazi preporukom nekom, meni je ova pomogla, možda će pomoći i tebi, i u principu to i nije neka delatnost. E sada, upravo zbog tih ljudi koji zaista jesu daroviti, zaista jesu vidoviti, zaista imaju neku moć u svojim rukama, neko znanje, prave neke biljne preparate i ostalo, stvorila se ovolika armija prevaranata onog trenutka kad im je internet otvorio. Ranije su te reklame bile po časopisima i nisu bile toliko možda ni vidljive ni upadljive. E sada kad im je internet otvorio ovoliko vrata, kad astrologija, numerologija, mi moramo znamo smo zemlja koja je 50 godina bila pod tabuisanim nekim odnosom prema svim tim alternativnim znanjima i da smo se naglo otvorili za razliku od zapada gde sve to sasvim normalno radiš, posluješ, plaćaš porez i to je to. Ako imaš ove mušteri, imaš, ako ih nemaš, nećeš ih imati, jel tako? Nećeš zarađivati. Ovde se, kažem, sve to kod nas naglo otvorilo, internet im je dao još veća krila i sada mi imamo tu jednu armiju prevaranata koji naravno nude sve i svašta. Njihove ponude su toliko neverovatne. Ja nekad kad me zatekne na bilo kom ozbiljnom portalu oglas takve vrste, pa kad pogledam ono, samo veći oglas kad pogledam vidim da nešto nije u redu. Ali, kako da vam kažem, ne može im se ništa zato što mi, to je krivično delo prevare, a mi prevaru imamo u svakom segmentu života i svuda možemo da budemo prevareni. Od lekara, preko prodavnica, do usluga. Mislim, u krajnjem slučaju imamo i katastrofalnije prevare u našoj zemlji, ko što su bile one kozmetičke koje imaju daleko veće posledice. Radi se o operacijama. Prvo to sam gospodine Delibašu htjela da pitam vas. Može li ovo biti i nadrilekarstvo? Pa u ovom konkretnom slučaju ne može zato što tu nije bilo nikakvog oblika lečenja. Nadrilekarstvo postoji ako se neko bavi lečenjem, a nema odgovarajuću stručnu spremu za lečenje. Pa da, oni su nudili ovde i lečenje i uzimali silne novce za lečenje. Dakle, kod krivičnog dela prevare vi imate dve mogućnosti. Jedna mogućnost je prevarant nekog održava u zabludi, dakle neko je već u zabludi da taj neko može da mu pomogne, čuje od nekoga da on ima neke sposobnosti itd. Dakle, on je u startu u zabludi, a ovaj ga samo održava u toj zabludi i na taj način mu uzima novac. Druga vrsta je da ga
da on nekoga ko nije u zabludi, dovodi ga u zabludu. Dakle, on mu priča, ja sam sposoban, ja ću ti pomoći, ja ću ti izlečiti i tako dalje, dovede ga u zabludu i uzima protivpravnu imovinsku korist. Dakle, to su radnje krivičnog dela prevare. Ovde nemamo nikakvog lečenja, dakle, to je besmisleno da će neko nekoga da leči tim nekim nadprirodnim silama na daljinu i tako dalje. I u tom kontekstu nema ni govora o nadrilekarstvu. Hvala vam, dakle, da rezimiramo, da budu pažljivi čak i ljudi koji su u očajnoj poziciji, a takođe da prijave svi koji apsolutno, ako dođe do... Apsolutno. Treba sve pozvati, bez obzira što su prevareni, da to prijave. Samo tako možemo stati na put prevarantima. Hvala mnogo što ste bili naši gosti danas. Sama.